moj naklon. Prosto ne znam šta ću sa sobom, pa reko malo da navratim. Pa izvolite. Otkud ti, Prio, tako iznenada bogati, ja? Upravo objašnjavam razlog svog dolaska. Ubi me samoća, prijatelju. Morat ću ja, Prio, kao udovat češće, ja te obilazim. Ti si velika mustra, prava slika i prilika. Što bre, šta mi fali da se ja malo emancipiciram, i kako se to već kaže. Pa idi begaj, prijatelju, treba još tu brigu da nosim na vratu. Izgleda da sam ti ja danas prva tačka dnevnog reda. Bolje reći bolna tačka. Izvolite dezert. O, hvala, Prio. Odavno nisam dezertirao. Nego, gde je moj unuk Miša, ljubi ga deda, a? U školi je. Počeo da gleda devojke. Devojke? Nego? Ma, kakve devojke, teta Žika stalno nešto izmišljaš. Tačno, on ima pujnu baštu. Njemu se čak priviđaju i nekakve zečice i to ništa manje nego u Volgi. Kao da one znaju da plivaju. Je li istina, prijatelju? Ama, Prio, vidio sam zečicu u Volgi. Ma ko je kriv mom prijatelju Milanu kad je ćorav? I to, još ta zečica zna da svira klavir. Čale bre, pričaš ko da si ti u pubertetu, a ne Miš. Pa o Miši se i radi, ja sam to teo ilustrovano da vam naslikam. Gleda ženske. Tata Žiko, malo ste poranili. Prvo neka on meni lepo usavrši violinu, a za ženski i za sve ostalo ćemo lako. Šta da se usavrši za muzikanta, jer? I da se aktivnije bavi sportom. A ne samo da misli na ženske ko ti. Ajde, bumbare. Pa zar i ti, Marija, niste počeli u to doba? Jesi zaboravio? Ja? Pa ja sam imao 16 godina. Pa onda je bilo drugo vreme. Onda u 16, sad se počinju 14. I on, brate, nego još u obdaništu. Milane, kontroliši se. Šta bre, šta kontroliš? Prijatelj, ajde da popijemo. Pazite, u moje vreme nije moglo se moćno se ne venčaš. Moraš da daješ. Ne. Ma nije, bre, ma krstavi, ili pred kopa i pred mati.